Pozdrav mali chicken pilići, dobrodošli u drugu epizodu Sniper vs. Steves. Ovog puta sa ludim Sunđerom. Pozdrav. I sa mojom sestrom Emom. Pozdrav i drugare. Pozdrav. Da, to je bila Ema. Sada, Sunđeru, da li ćemo da budemo snajperi ili tifi? Thieves. Ok. Pošalji haste. Ok. Inače, uđite svi u klan Sunđers. Trebate da bude 6 level kao ja. Sunđeri. SpongeBob. Da postanete pravi Sunđer Bob. Poslao sam. Evo ga. Join haste. Ok. Inače, da vam se, samo jedno pitanje, drugari. Da li vam se sviđa ovakva tačkica ili da je maknem? Pišite u komentare. Ajde, sad. Krenem. Go. I will go the far away. Dobro, ljudi, neću više da pevam u klipovima, obećavam. Sad ti mi možeš da pričaš, Sunđeru. Možda. Ali šta da pričam? Pa komentariš igricu. Šta sad da komentariš, nešto rade ovako prstima, nešto pokazuju srednji prst. Idemo, ljudi. Ovo će bude jako napeta runda. Kao što vidim, Sunđeru se još uvijek nije učito, a meni već... Fields. Mislim da je to neka dobra mapa. Meni je već krenulo dok Sunđeru nije. Ali dobro. Zašto nismo na istom serveru? Kako nismo na istom serveru? Radimo isti haste. Da, nismo na istom serveru. Bravo, Veljko. Da, sam našao to. I puko sam. Kao ništa. Mnogo skoro nisam Quit. Znam, Ema. Ništa nisam uradio. Bukvalno ništa. Bukvalno ništa. Znam. Što se smeješ? Smeje se. I uhapsili nas sve. Kao što ti Ta se nekad Penny plaća, West. tebi se nekad smeje. Što? Kao što ti se nekad plaća, tebi se nekad smeje. Manje više da. Čekaj, continue. Ok, idemo... Šta? Opet ću da budem thief. Idemo play. Da li ti se snimaš Go. na YouTube? Naravno Ema. Ne brini Ema, nisam uključio onu kamericu. Finding online players. Napokon. Gle, ja već pobegu. Ja sam sa Sotonom. Bukvalno sam sa Ali Sotonom. Veljko ja stavio tu kamericu. Da li samo se on vidi? Kako ne spretan? Shvataš? Ema? Da, Mogu da zovem Emilije? da. Ovaj. Ema. Overpass. Nismo smo u mapi. Ali nismo na istom serveru. Go, go, go! Power Rangers! Tako da mi se druga malo. Nja, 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 nja. Sad! Malo mi laga. Ok, ja sam pobegao. Idemo skok i skok. Eto ga. Idemo sad ovamo. I skok. Idemo sad. Nja, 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 nja. Sad trči, dobri čoveče. Ok, odmori se. Idemo ovuda. Skoči, skoči. Skoči, dobri čoveče. Dobre. Idemo. Na, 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 na. Sad tamo. Glupi autobus. Ne, ustani. Ustani, čiča. Idemo tamo. Jelly nas juri. Ajde, čiča. Ajde, čiča. I čiča uskače. Napokon. Pobegao sam. Ja tek krenuo. Pa vidiš. Čekaj, ja sam sad na tvojoj mapi pobegao. Na toj mapi sam izgubio koju sad ti ideš. Bože mi. Samo da snimaš na kameri. Ne. Ne znam kako to. Ne možeš odmah da snimaš na ovo. Pa ne
Ne, već imam ovu aplikaciju, to je program, preko kojeg ja mogu da snimam ekran. I onda taj video izeditujem i onda ga pošaljem na YouTube. 16 dana, šta bude 16 dana? Hoće Veljko ovo poslati na YouTube? Ne, neću poslati na YouTube. Pa da, samo zašto snima. Pa dobro, može da snima čisto iz zabava, ali ja ovo ću da pošaljem na YouTube, bit ću snajper. Nikad nisam vidio da sam skinem kao snajper. Go! Looking life on new, I want it, and always fun. Žele će sve ljudi da čuju šta si pričao. Znam. I ja volim to. Ja ovo ne radim. Zato što si pričao onako da ti to pošalješ na YouTube. Evo, ja taman završio. Ja sam na mapi church. Crkva. Ja taman Ću crknem! Ne, zašto sam snajper, ba. Ne. Zašto sam uopšte izabrao snajper? Hoću ga uhedat. Legendary case! Legendary case je dobio. Boom, brate. Boom, bang. Ljudi, vi vidite ovu grafiku? To je to. Ali još jednom to, ubio sam ga. Ako pogodite jednog lika, ako ste snajper u ovoj igrici i pogodite, Ne. Čekajte. Evo ga, pap. Ok, izađi. Bum. Mrtav je. Idemo još nekog. Ne. Čekaj, veliki živ. I pobegao je. Svejedno pobedio sam. Zašto sam ubio jednog lika. Da, ja sam noob, znam što ćete pišiti u komentare. Ali, šta da radim? Tako je kako je. Ništa ljudi, pošto ja ne mogu više duže da snimam, automatski će snimanje da se prekine. Ja ću samo da završim ovaj video. I to je bilo to, chicken pelići. Ovdje moram da završim video. Jeste kratak, ali šta da radim. Tako. Pozdrav za sve. I ćao.